Ova gorka i aromatična biljka se vekovima upotrebljava u medicinske svrhe. Vrlo je lekovita biljka i cenjena u narodu. U prirodi raste u regionu Mediterana, a uzgaja se širom sveta zbog izuzetne lekovite vrednosti. Mi imamo tu sreću da uspeva kod nas, iako smo u kontinentalnim krajevima. Žalfija se prepoznaje po karakterističnim zeleno-sivim listovima koji su kao somot. Kada se listovi uberu i protrljaju u rukama, oslobađa se intenzivan miris koji obećava. Listovi žalfije mogu da se koriste sveži, a mogu i da se suše. Od njih pripremamo čaj koji se pije ili se koristi za ispiranje grla. Neki ljudi žvaću listove žalfije pa ih ispljunu. Esencijalno ulje koje sadrži žalfija deluje protivupalno, tako da se čaj uspešno koristi protiv upale grla i bolnog grla. Preporučuje se uzimanje čaja od žalfije za ranice u ustima, koje su poznate kao afte. Isto tako se preporučuje kod gingivitisa i drugih problema sa zubima i desnima. Nije ni čudo što je žalfija čest sastojak u pastama za zube. Nekada davno, pre pronalaska antibiotika, žalfija se koristila mnogo više, čak za bolesti pluća i tuberkulozu. U srednjem veku je postojala izreka. Što znači, zašto da čovek umre ako mu žalfija raste u bašti? Da li ste vi koristili žalfiju i kakva su vaša iskustva? Žalfija je efikasna protiv gljivica i bakterija. Žalfija je jedna od malobrojnih biljaka koje smanjuju znojenje. Zato se može koristiti protiv noćnog znojenja, a isto tako i kod valunga, odnosno napada vreline u klimaksu. Preporučuje se žalfija ženama u menopauzi, osim za valunge i zato što je dobra za uravnoteženje hormona. Koriste se kupke od žalfije protiv preteranog znojenja nogu. Žalfija je stimulans koji povoljno utiče na koncentraciju, budnost i energiju. Čaj od žalfije se pije i kod poremećaja varenja. Sjajan je biljni antioksidans. Žalfija je i odličan začin koji se kod nas malo koristi u kuhinji. Od žalfije se najčešće pravi čaj, tinktura i eterično ulje. Čaj se priprema tako što se jedan list prelije sa 2 decilitra ključale vode. Poklopi se i ostavi 10 minuta. Zatim se pije ili se koristi za ispiranje grla. Dnevna doza je 2 šolje. Ne treba piti u dužem vremenskom periodu. Pije se do 2 nedelje. Ne preporučuje se upotreba za trudnice i dojilje. Tinktura žalfije se pravi tako što u 1 decilitar 70% alkohola stavite 20 grama usitnjenih listića žalfije. Ostavite da stoji na toplom mesec dana. Procedite i prespite u flašicu. Po 10 do 15 kapi tinkture dodajte u malo vode, soka ili čaja 3 puta dnevno. Destilacijom biljke u cvetu
proizvodi se eterično ulje žalfije. Značajan sastojak je tujon koji ako se unese u organizam u većoj koncentraciji može imati štetne posljedice po nervni sistem. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.